Do 27. godine ovakav destabilizacije i pad će se nastavljati. 27. godine mi ćemo biti u tom sektoru na ne samom dnu, ali skoro tu. I onda će biti lagano balansiranje. Zašto balansiranje? Zato što nije cela planeta ravnomerna što se tiče. Sad sam došao iz Amerike. Bio sam sa klijentima tamo. Ti znaš situaciju u Ameriki, je napeta do ludila. Ono što mi znamo kao printani papir, treba da nestane. Došlo je vreme i to se već radi. Srbima jake perspektive. Šta ti misliš, zašto se kapital skuplja u Srbiji? Na jednom mestu. Hoću reći pozicija, generalno pozicija Srbije sada u okviru ovih svjetskih promjena. Daleko nije mala. Znači sada oružje reaguje, pazi, oružje reaguje na konkretno neku određenu materiju. U ovom slučaju, ruskom slučaju, to je reagovalo na količinu, pazi, količinu hormona agresije u krvi. Mi smo ušli u prvu fazu evolucije, limitacije ne materijalnih, nego moždanih. Postoji projekat gde projekat napada vanzemaljske rase na našu planetu. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate kanal Profa Podcast. Ako to do sada niste učinili, kliknite na dugme subscribe da biste vidjeli buduće intervjue i buduće emisije. Moj današnji gost ponovo sa nama, Ruben Papijan. Za one koji ne znaju, mada mislim da je malo takvih, ali ko ne zna, Ruben je ezoterista, pisac, life coach. Svojom riznicom znanja pomogao je mnogim ljudima da reše svoje zdravstvene, svoje poslovne probleme i tako dalje. Rubene, drago mi je što se posle nekog vremena ponovo čujemo i vidimo i dobro mi došao. I meni, hvala što si pozvao mene. Evo Rubene, ono što interesuje mene a i moje gledalce je kakva ti očekivanja imaš, šta će biti u ovoj bližoj, šta će biti u daljoj budućnosti, obzirom da se nazire da se taj transhumanizam velikom brzinom približava, da se svašta nešto dešava od korišćenja ovih klimatskih oružja, bar tako ljudi kažu i to kažu, ajde kažemo, naučnici. I vidimo da se to u posljednje vreme, nakon ove, da je ne nazovem, ovog K cirkusa i tako dalje, šta je sve bilo sa ovim zatvaranjima, sad se opet to pogoršava, opet uvode neke mere. Onda ovaj rat u Ukrajini, pa ponovo neka žarišta nova, Evropa u haosu. Šta misliš, kakva budućnost čeka nas ovde na Balkanu i šta očekujemo u bližoj, šta da očekujemo u daljoj budućnosti? Da. Znaš kako? Baš bukvalno, juče smo sedeli sa nekim ljudima ovde koji su me podsjetili u razgovoru nekom. Kaže, pa Ruben, kaže, znaš kako, pre možda 20 godina, možda malo manje, ti si govorio. Kaže, doći će vreme, pa su podsjetili mene, ti si govorio, doći će vreme kad ćemo mi biti u nekom smislu srećni što živimo ovde. A ja tebi pričam pre 15 godina kad svi su wow, ovde je drama, ovde je truba i tako dalje. E, sada ne mogu da kažem da je već došlo, ali već je krenulo to vreme. Ako ti uporediš sada situaciju u Srbiji, na primjer od pre 3-4 godine i sada Srbiju i na primjer isto i Evropu od pre 3-4 godine i sada i ne Evropu, ceo svet. Onda svet pada, ne samo zbog COVID-a, normalno i među političke odnose i sad ne priča se samo o Ukrajini, o generalno promjenama svima. Srbija za posljednjih nekoliko godina, nadam se da se slažu, dosta je porasla. Da, ona je porasla, na primjer, zbog migracije. Ogromna migracija u Srbiju, što iz Rusije, što iz istoka i tako dalje. I ta migracija u Srbiju našu ide sa kapitalom, znači migrira kapital. Plus, ove komplikacije, bankarske komplikacije koje je ušao svet sa programom Basel 1, Basel 2, Basel 3, znači ograničavanje, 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 ograničavanje.
Samo hoću da da kažem da napravim sliku da bi ljudi koji nisu upoznati sa materijom šta se događa u materijalnom svijetu u svetu u materijalnom smislu u svijetu razumeli. Od kad je bankarski sistem ušao 2012. u te restrikcije i restrikcije su imali tri faze, ide i dalje. Kontrola odakle ovaj novac, odakle ovaj novac, bez obzira što je zvaničan. Onda, mnogi na zapadu, u Novoj Evropi, uključujući neke moje prijatelje, su se zapitali koliko je sigurno čuvati novac svoj, naročito novac koji je, kažemo, u kešu, ipak da se ne varamo, ima ogromna količina keša, u Evropi, gde je keš na današnji dan katastrofalan problem. I evo ti još jedna migracija prema Srbiji. Zašto prema Srbiji? Zato što Srbija van evropske zajednice. I kad ti pogledaš na mapu, to je jedna vrsta ostrava. I to ostravo postaje jako bitno. Investicije u Srbiji su se povećale rapidno. Tako da, u odnosu na prethodno vreme, zbog ovih svih promjena, Srbije generisala i kapital, a automatski mogućnost i standard se ovde mnogo povećao. Sigurno ima ljudi koji su u problemu finansijskom, ne snalaze se, ali poenta u tom u bilo kojoj državi to ima. Ali mnogo manje nego pre. Tako da Srbija ovu celu situaciju koristi i ide na gore. Sad, šta se događa u Evropi? Zateže se sve jače i jače. U ovoj Ukrajini što se događa, da? To je moje subjektivno mišljenje, ne samo mišljenje, ipak ja imam neke mogućnosti viđenja i budućnosti i prošlosti, već znaš, bio sam gost kod vas. Ovo vrlo isplanirana stvar. Unapred isplanirana i znaju se koje posledice gde se očekuju, gde sama Ukrajina nije cilj, nego tlo gde se događa konflikt. Ali pogled, sad sam došao iz Amerike. Bio sam sa klijentima tamo. Ti znaš situaciju u Ameriki, je napeta do ludila. Napeta finansijski, wow, to je takva skupoća. Mi ne možemo da zamislimo. Ja, koji znam Ameriku jako dobro, nisam očekivao. Banalni primjer, par primjera, znaš. Onaj sendviči, znaš onaj trouglasti sendviči što se prodaju? Dva komada. Kad je bilo 7 dolara, to je bilo čoveče, pa dobro, nemojte sad sendviče sa nekom salamu, 7 dolara. Sad su 14 dolara. U restoranima sushi i tako dalje, jedan sushi košta od 18 do 24. I sad, ja ne znam kako tamo ljudi žive, ja znam da ide migracija i dosta jaka migracija, na primjer iz Kalifornije, i neki moji prijatelji koji imaju novca, i to migriraju, ne oni koji nemaju novca, oni koji imaju novca, da bi spašavali svoj novac, pitaju, a šta je tamo Evropa, šta je ovo, ono. Došli su neki moji drugi prijatelji iz Evrope, Amerikanci, kažu, ju, što je Evropa jeftina. Evropa je jeftina, ne Srbija, Evropa je jeftina. E, takva situacija u Americi. Sad, Ukrajina takva kakva je. Kakva situacija u Evropi? Banke su zategle, jako su zategle mogućnosti banke. Plus, banke su povećale u Evropi i u Americi kamate, to se zna. To što se tiče u celom svetu. Da li to znači, jako bitna stvar, da ceo monetarni fond i sistem ekonomski se menja u svetu? Naravno da da. Ceo smisao toga, ono što mi znamo kao printani papir, treba da nestane. Došlo je vreme i to se već radi. Ali kako ćeš ti printani papir da vadiš iz džepova ljudi? Zato što količina tog takozvanog printanog papira ispod jastuka ili po sefovima, ogromna. A zato što beli i crni papir davali su nekakav balans, stabilnost valute, više to nije slučaj. Plus, za vreme COVID-a su se naštampalo tih papira neograničeno. Sad Srbija kaže, donesite vi to ovde. Ako već treba nekako to da nestane, prvo nek dođe ovde,
Pa mi da iskoristimo interesu Srbije, posla će nestati. Što se sada i događa. Printani papir će nestati. Ne danas, ne sutra, ne preko sutra. To treba dogledno vreme da prođe. I onda mi ulazimo u novu fazu, u novu fazu finansijske matematike. To je digitalna matematika, gde papir kao takav prestaje da postoji. Ali da bi on prestao da postoji, ti treba da vadiš iz džepova ili ispod jastuka. Mnogo teška stvar. Ti treba ljude da dovedeš do krize, znači nedostatka papira, da bi oni rezerve krenuli da vade, što se i događa. I tek onda, kad ljudi faktički više nemaju papira, više nemaju novca, se uvodi novi standard. To je početak socijalizma, ali ne onog socijalizma što mi znamo, nego socijalizma kome je pisao Marx, stabilnog sistema bez ovakvih ljuljanja, gde je monetarni fond jako bitan. To smo opipali financije. Znači, do 27. godine ovakav destabilizacije i pad će se nastavljati. 27. godine mi ćemo biti u tom sektoru na ne samom dnu, ali skoro tu. I onda će biti lagano balansiranje. Zašto balansiranje? Zato što nije cela planeta ravnomerna što se tiče finansijskih svojih papirnih, hajde tako kažem, mogućnosti. Emirati, znamo, imaju ogromnu količinu papira zbog nafte. A nafta ide sa tržišta. Ona sve više i više napušta tržište. Sad pitanje. Šta rade Emirati? Svi oni. Oni faktički, oni već ulažu u stabilnu, takozvanu, staru ili novu industriju. Stare tehnologije, nove tehnologije. Oni ulažu znajući da kad tad nafta će prestati da bude produkt. I onda pozicija Emirata kao takvih, celog regiona, koji je izvor nafte. Opa, ovako pada. I šta čeka onda Emirate? Evo, primjer malih naših Dubaja, koje pre 30-40 godina, ja sam vidio, interesantno, kad sam bio u Dubaju, onda 2 mjeseca, ja sam bio fotografije toga. Ljudi moje, to su bile 3 neke zgradice i kamile. Ali Dubaj na današnji dan, također u ogromnom minusu. On nije u plusu. On je pokušao da postane metropola na izgled. Ali kad sam bio tamo pre koliko godinu i po dana, kad sam par meseci bio zbog posla i tako dalje, 42% onoga što su izgradili je prazno. Ne živi se. Dubaj ekonomski ne može da opstaje. Zato Abu Dhabi finansira Dubaj non stop da bi Dubaj postajao. Za račun čega? Za račun nafte koju Abu Dhabi ima. Još uvek. Dubaj je u bankrotu. Sad, i ti ne možeš to da stopiraš. Šta hoću da kažem? Ceo sve toliko se čudno i interesantno menja. Kad tad, kad nafta prestane da bude, onda i Abu Dhabi i Saudijska Arabija prestaće da budu eksporter nafte. Sigurno uvek će nafta biti korisna, znaš, za ovo ono, ali ne onoliko kao što je poslednjih 100, 120 godina. I zato taj novac njihov se investira na široko, svuda, širom sveta. To se događa. Znači, poslabljenje realno isto gubi svoju energetsku dominaciju za neko određeno vreme. Do 32. godine će biti lošije, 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 ne lošije, slabije, slabije, slabije što se tiče nafte. Sada, Ukrajina kao takva, ovo što si dodirnuo, zašto se nastavlja Ukrajina? Pitanje drugačije. A zašto bi stala Ukrajina? Šta se dobija stopiranjem ovog konflikta u Ukrajini? Šta smo dobili? Da, osim toga što dobro, jadni ljudi, to svi mi znamo, jadni ljudi, i Srbi su bili jadni kad su njih bombardovali, znaš, nije sada ništa novo, ali nikad takav događaj se ne događa zato što nekome palo na pamet. U fazonu Putin i njegova komanda nisu imali šta da rade, pa su krenuli, ajde da vidimo šta ćemo sa Ukrajinom. To se tako ne radi. Nego, zašto to traje? Pojento u tome,
Rusija jasno, Rusija se nalazi u teškom stanju zato što su se povukli sve zapadne firme. Danas sam razgovarao sa Rusijom, zato što treba da letim tri dana poslovno, čak booking, ne možeš ti hotel da rezervišeš, to je jasno. I sada, Rusija je u teškom stanju, ali u kakvom stanju Zapad zbog te Rusije faktički, koja se zatvorila? Daleko nije lepo. Zato što ceo Zapad, Zapadna Evropa, ipak imala proizvodnju, produkciju, planove za narednih, otkud ja znam, 10 godina da snabdeva Rusiju, ipak mi pričamo o Rusiji, 150 miliona ljudi. Sve to stalo. Koliko to pogađa proizvodnju Zapada? Žestoko pogodila proizvodnju Zapada, plus ta restrikcija financijska. Tako da, ako pričamo o Evropi, ona se nalazi u mnogo teškom stanju. Sad, pojam teškom stanju ne znači da je to slučajno. Tako se i planiralo. Samo tako možeš da menjaš svet. Čoveku da oduzmeš faktički njegove masne naslage, da smrša i posle lepo organizuješ doručak, ručak, večeru u granicama da ne dobije mast. Znači, naša planeta sada skida svoju mast. Evo što se događa. Da. Nekako malo proleteli po planeti. Ti pitaj preciznije pa da se skoncentrišemo na neki deo. Pa evo, još da ne skočimo na drugu temu, šta misliš o ovome što je Brnabićka, naš premijer vlade, što je bila u Ženevi i potpisala sporazum o uspostavljanju centra Svetskog ekonomskog foruma za četvrtu industrijsku revoluciju baš u Srbiji, da to bude prvi takav veliki jedan centar na čitavom Balkanu. Šta misliš o svemu tome i hoće li ajde taj projekat da bude jedna platforma za rad na veštačkoj inteligenciji i bioinženjeringu? Šta će to doneti ljudima koji ovde žive? Dobro, sad ću reći, nisam mnogo upućen u detalje tog dila ili tog, ali ja ću pričati sa druge strane. Znaš, kad je bila, možda sam pričao, ne sećam se, ne ove godine, prošle godine kad je bila Eurovizija i kad je Srbija zauzela peto mesto. Obrati pažnju, kad je Francuska i Nemačka, koji su članovi Eurovizije, zauzeli poslednje i predposlednje mesto. Gde je Engleska izgurala sebe na prvo mesto, Ukrajina na drugom, Švedska koja treba da uđe u NATO, Španija i Srbije. Sam onda rekao Srbima jake perspektive. Šta ti misliš, zašto se kapital skuplja u Srbiji? Na jednom mestu. Hoću reći pozicija, generalno pozicija Srbije sada u okviru ovih svjetskih promjena daleko nije mala. To je krajnje interesantna pozicija. Jedna država na teritoriji Evrope, nije mala država, bitna država, barem centar Balkana, ajde da skratimo tako, van evropske zajednice, ona je vrlo funkcionalna. Sad se skuplja sav cash capital u Srbiji. Znači, ti imaš centralizovano na jednom mestu, umesto da trčiš po državama, mnogo se skupilo na jednom mestu. I sigurno, ova teritorija ima perspektive. Plus, ova teritorija nije ničija. Ajde kažem, ovde ima ruskih interesa, to se zna, zato što to je jedno jedino rusko ostrvo koje Rusija imala. Ima i zapadnog interesa, dosta, dosta jako. Znači, tu Srbija igra ulogu, ajde da vidimo ko više nudi. Interesantno, ko više nudi. I sada, svako nudi sa svoje strane. Migracija Rusa je bila ogromna, privremena. Tako da, naša Srbija u odnosu na ceo svet, ona će i dalje ići gore. Ako je išla ovako, sad će se smanjiti. I sigurno u Srbiji će se napraviti ne samo taj centar, još i drugih aktivnosti u interesu generalno čovečanstva ili promena. Ja druge teritorije ne vidim na teritoriji Evrope, osim Srbije. Što znači, Srbija igra bitnu ulogu.
To je to. Jasno, jasno. A reci mi, šta misliš o onom DEW, ono Directed Energy Weapon, što su na Havajima havariju napravili, neke kuće su izgorele, a neke vile, kao što je od ove Oprah Winfrey, od Julia Roberts, Will Smitha i tako dalje, nekih velikana, njihove vile su ostale čitave, a ovo je pogorelo. Znači to ono je starosedoci koji nisu hteli da prodaju svoje imanje. Šta misliš o tome, i da li se to oni igraju, eto, bukvalno sa Sad ću ljudima ja kao s tebi reći, mravima? druže moj. Ja sad ću tebi reći šta je. Nisam ni tu upoznat, veruj mi, poslednjih mesec dana bio sam u pet država. To su putovanje i putovanja. Ali, nešto znajući o, ajde da kažem, sistemu oružja i tako dalje, ništa novo ti nisi rekao. Tačkasto oružje ima varijacije toga. Sigurno postoji odavno. Nije to ništa novo, već 80-ih bilo. Već 80-ih bilo. Sada, koje to oružje, ja nemam predstave koje može bukvalno tačkasto da eliminiše nešto, a sličnu stvar sa strane da ostavi. Nemam pojma. Ali čisti paralelo, primer, da li se sećaš negde početkom 2000-ih u Rusiji, u onom pozorištu, kad su teroristi ušli i celo pozorište bukvalno zauzeli. I onda Rusi su pustili gas. Svi teroristi su umrli, nešto od publike takođe, ali generalno 90% publike ostalo živo. Pa sad ti pitaš, kako može gas da deluje na nekog da gotova stvar, a na drugog ne? Znači, sada oružje reaguje, pazi, oružje reaguje na konkretno neku određenu materiju. U ovom slučaju, u ruskom slučaju, to je reagovalo na količinu, pazi, količinu hormona agresije u krvi. Frekventno oružje. Očigledno, isto, ne očigledno, sigurno to je frekventno oružje koje takođe bilo isplanirano, iskalkulisano. Ja verujem da to nemaju samo Amerikanci, nego i Rusi. I takva vrsta oružja postoji već od, mislim, razvoju od početka 20. veka. Zašto je to tako urađeno? Da li je to demonstracija? Nemam presjeća što nisam upućen u slučaj. Ali se ne čudim da takvo oružje postoje. To, inače, takvo oružje, ne tog tipa oružje, ima paralelno oružje koje se zove skalarno oružje. Oružje. Eterično oružje. To je žestoka stvar. Gde konkretno samo jedna frekvencija, gde god se nalazi ta frekvencija, ona rezonira. Zamisli ovako, šta je Tesla uradio? Rezonaciju frekvencije, ali u širokom dijapazonu. I sad ako mi uzmemo, na primjer, napravimo oružje gde rezonira samo jedna frekvencija, na primjer 75 Hz, onda gde god se nalazi 75 Hz, krene da rezonira. I ovo u ovom zidu postoji 75 Hz, ta rezonacija će srušiti zid. U ovom papiru nema 75 Hz, papir neće to registrovati. Može se bi se reći neko radio oružje, ali to odavno postoji. Eto. Ovo je jako zanimljivo što si pomenuo da sada postoji oružje koje reaguje na konkretnu materiju, recimo količinu hormona agresije, što znači da bi samo oni ljudi koji su trenutno, ajde da kažemo, pod stresom, napeti, besni, tu može da deluje oružje, a oni koji su smireni, ništa. To je, eto, 2000-ih upravo to bilo u Rusiji. Da, ništa. Ako prisutan hormon straha, on neutralizuje to. To si pomenuo, u tom pozorištu je to bilo, ja? Da, u pozorištu, što je se desilo u Moskvi. Da. Šta da otkucam, to bih izguglao nakon emisije, baš je to zanimljivo. Izguglaj, da. Dobro. Evo ovako, taj transhumanizam i veštačka inteligencija, oni koji rukovode njima, ajde da kažemo ti vladari iz senke, ima da već se zna ko su ti, nikada neće moći da preuzmu to upravljačko kormilo sveta, jer nemaju tu božansku iskru, nemaju dušu i bez nje nemaju tu kreativnost i nemaju ideje. Da li misliš da je to tačno? Znaš kako, dobro si rekao, ako mi želimo da budemo do te mere naivni, da mislimo da ovaj svet ovakav kakav je za u roku 20. veka
koji rapidno napredovao, išao sam od sebe, onda smo mi realno naivni. Postoji generalna arhitektura razvoja ove planete. Generalna arhitektura razvoja planete, nije ona nova. I sigurno se prati ta arhitektura. To je već bilo napisano početkom 19. veka. Sada, mi možemo da, zato što to jako lepo sladunjavo zvuči, nemaju duše, bla, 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 a svi ostali imaju duše. I svi ostali su u pravu, a oni nemaju duše. Ja ću ti reći ovako. Znaš kako, sad vremena se promenila, ja ne bih hteo da se ljudi zavaravaju. Ako slučajno sutra, oni koji nemaju duše, šta god se podrazumeva, vojsko, policija, služba, slučajno bude štrajkovala 6 meseci, godinu dana, ovi koji imaju dušu, ne samo kod nas svuda, oni će jedan drugog da jedu u pravom smislu te reči. Komšije, komšije ću da pojede. Zato što dobio slobodu. Znači, bez kažnjeno može da radi šta god poželiš. Znači, snažne strukture su rekli, ok, ajde, vi imate dušu, da vidimo na šta je sposobna tvoja duša. I tu će se pojaviti ljubomora, pa on mi je to, agresija, on ima više novca, njegov auto bolje, njegovo dete, zašto ide, na primjer, na taj fakultet, moje ne. Ljudi će pojesti, to je bilo u istoriji. On će se ubijati. I onda ti i ja ćemo videti, ne, ovi nemaju ni pojma šta je duša, nego zavaravaju sami sebe da su dobri ljudi. Dobri zato što imaju strah. Da ako slučajno pređu granicu, bit će kažnjeni. Ako ti makneš tu granicu i kažeš, nema kažnjavanja, ova rasa sama sebe će da uništi. Ova rasa je vrlo mlada. Ona daleko nije još uvijek viša rasa gde je ovde ubačeno, ubačene granice. I sada vidi, ali rasa već ima tehnološke rapidne napretke. Da, to je prosta rasa. Ona još uvijek sipa gorivo u auto da bi mrdala. Dosta je prosta, mlada rasa. Kako ćemo mi dati, figurativno rečeno, slobodu čoveku, tako da ne iskoristi tu svoju slobodu u vidu agresije prema drugome. Naprimjer, zbog svoje ljubomore, nezadovoljstva i tako dalje. Zato što njegova žena ružnija od komšijske. Samo limitacijom u njegovom mentalnom stanju tih koraka. Što znači, mi to se već radi, mi smo ušli u prvu fazu evolucije, limitacije, ne materijalnih, nego moždanih. Bukvalno, ako čovjek napravi korak tamo gde ne treba, što može da šteti komšiji, počiće signal tamo gde treba. I u tom slučaju, onda faktički strukture koje ograničavaju sada, znači snažne strukture, vojska, policija i tako dalje, prestaju da postoje. Znači i policija, sistem kontrole, limitacije, ne sada, za neko vreme, prelazi u digitalni svet. Zvaćemo to tako, digitalna policija, digitalna kontrola. E, ne treba da se zavaravamo. Znaš, neki su loši, a mi smo dobri. Mm-hmm. Da, od jedan puta komšija nema ljubomoru prema komšiji. Kogod da je, što dobro, što loš. A, probaj, evo ti, drug moj, probaj da kupiš neki BMW i stavi ispred kuće, ispred ovog. I ti ćeš vidjeti sa ljubav od strane svojih komšija. Nažalost, za sada smo takvi kakvi jesmo. Ajde, pitaj nešto bitnije. Dobro, lepo, lepo si rekao. E sad ovako, ovo se, sljedeće pitanje je Kalemin, ovo što sad pričao. O, ima poente i znaš ono, kad kaže... ja sam najpametniji ili ja sam zdrav, ja sam potpuno zdrav, tu odmah nešto nije redu. Ako kaže ja sam zdrav um, a one što mi kaže ja sam lud onako, malo, a ja već, kažem, ti si na mestu. Ovo, e sad, vidi, dobro. Lepo si ovo sve
ispričao i mislim da je tako da oni koji kažu za sebe da imaju dušu i ovo i ono, da pitanje je tu koliko je zaista ljudi sa dušom svesni. Koliko su oni svesni samih sebe, to hoću da kažem. Pa da, i koliko su svesni da spoljni uslovi formiraju način tvog ponašanja. I da li su ikada se izdigli iznad svog procesa ne mogu. Razmišljanja? Ne mogu. Okolina, socijalna sredina i okolina ne dozvoljava. Ti treba da misliš onako kako ti treba da misliš kao član socijalne sredine. Ako ti misliš drugačije, socijalna sredina već tebe smatra za opasnog. Zato što ti si drugačiji, razlikuješ se. Znači, ako socijalna sredina primitivna, nalazi se lupetam u 16. veku, a ti si došao iz 20. veka, on će te pojesti, on će te eliminisati. Ti si opasnost koja se ne može kontrolisati. Eto. E, vidio, evo, sad se ovo pitanje kalemi. Znači, pošto ima puno takvih, ajde kažemo nesvesnih, ili ljudi bez duše, ili ono, ljudi gde ima povećane agresije, sebičnosti. Da, da. Da li upravo zbog toga, ajmo reći Bog, ili bolje reći univerzum, kreator, izvor, izvorna energija, kako god, da li zbog toga univerzum upravo dozvoljava da se dešavaju ovakve stvari? Nebitno da li su veštačke ili su prirodne katastrofe. Akve misliš kataklizme? Kataklizme i ne samo to, ratovi, kataklizme, sve. Ljudska tvorevina, veštačka, prirodna, nema veze. To je to što se dešava. Da, da. Vidi, profo, druže moj, dok ja i ti razgovaramo, u tvom telu, ipak čelija, smatra je čeliju za jednog čoveka. Mi imamo, ja sam to govorio ponovo, 350 milijardi čelije, plus minus. I svaka čelije se rađa, jede, pije, kaki, piša, umire. To se zove životinja. Dok ti i ja razgovaramo, znaš koliko miliona čelija, ako ne stotine miliona, umrlo da bi se rodilo nove čelije sad. Konstantna borba novoga u odnosu na staro, ono se događa. I sada, zamisli da se negde u telu tvom neke čelije, koje su apsolutno zdrave, odjedan puta promenili način razmišljenja. Rekli su ovako, ovo ništa ne valja, kako možemo tako da živimo, pa dovoljno tako da živimo, ajde mi da krenemo u štrajk. I onda pored čelije gledaju njega, kaže, šta ti je? Pa na šta, ti pogledaj ovo. Kaže, da jeste. I stvori se kritična masa. I ta kritična masa krene u štrajk, promenu. To se zove kancer. To su kancerogene čelije, koji su vrlo zdrave, nego menjaju od jedan puta svoj način razmišljenja ili hormonalni spektar. I oni krenu šta? Uništavaju stare sistem. Oni kažu, ne, treba živjeti na novi način. Onda šalju svoje špijune dalje, kroz krvotok, da dođu do sledećih takozvanih kancerogenih ćelija, koji se ponašaju apsolutno u redu. Kaže, ste vi čuli tamo šta se događa u onom gradu? Šta? Zamisli, oni sve digli protiv ovoga. Wow, pa i mi hoćemo. I to se zove metastaza. Sad, u tom momentu, na primjer, u interesu, šta se događa u organizmu? Momentalno imunni sistem se diže. Vojsko. Šta je tamo? Imunni sistem kreće. I on kreće da konfliktuje. Imunni sistem hoće da sačuva postojeći sistem. Kancerogene ćelije kažu, ne, ovaj sistem je star, on nema ni smisla više da postoji, do ovde je nama tog sistema. Isto tako i ljudsko društvo. I onda mi to zovemo rat. A u medicinskom smislu to bi se zvala operacije, surgery. I sada ulaze, znači, doktori, hirurg i operiše, realno seče, zdrave ćelije seče, to je rat. Seče, dođe do kancera, vadi kancer, na primjer, zatvori, pa onda roknu hemoterapiju, što je totalan otrov. Realno, možete zamisliti kakve su bolovi. To je rat. Ali zahvaljujući ratu,
Znači, takvom katastrofalnom delovanju gde je umrlo mnogo ćelije zato što se seklo, pa se šilo, pa krv je iscurila i tako dalje, se cela struktura spasila. Znači, rat kao takav, no, mislim, ima jasno kome se sviđa rat, to je strašno, ali rat je operacija, bukvalno hiruška intervencija u telo ove planete, gde se događa neka vrsta kancera. I ti znaš, postoje naučni radovi, naučni, analiza, šta bi bilo da nema Prvog svjetskog rata? Pa kako bi se razvijalo čovečanstvo? I šta bi bilo da nema Drugog svjetskog rata? I jedan i drugi su došli da čovečanstvo ne bi više postojalo. Rasa bi nestala. Hoću reći, uvek se zna rat, cela destrukcija, i posle rata ide rapidan rast. Zato što na vreme rata postavljaju se nova pravila, novi uslovi, nove relacije. I ide rapidan rast. Na današnji dan rat kao takav te veličine je fatalan. On će biti fatalan, zato što čovečanstvo postalo ovoliko malo. A oružje koje mi imamo nije kao 40. godine. Ura, idu sa ovim mitraljezom ili sa pištoljem. Ono će biti destruktivno totalno. Zbog toga na današnji dan rat kao takav, on možda bude samo lokalni, samo tačkast. U vidu konflikta destabilizaciju teritorije zbog spoljnih nekih reakcija. Ali velikog rata neće biti. Trećeg svjetskog rata u planu nema. Zato što to će biti kraj. Mi treba da menjamo način našeg življenja ove rase, da uđemo u kompletno digitalni svet, gde materija kao takva, vrednosti materije, će nestati. Banalna stvar, zlato danas ima određenu vrednost, jel da? Na čemu se bazira vrednost zlata koja se pojačala 4 puta u odnosu na vreme pre korone? Pa, taj papir, nešto sa tim papirima moraju ljudi da rade. I onda faktički povećana količina papira definiše vrednost određena stvari, na primjer metala. Kad papir nestane, to nije sada, to će da potraje. Ipak ti imaš Ameriku i ti imaš vrlo nerazvijene zemlje, mora da bude balans. Količina papira kad nestane, onda i produkti postaju stabilni. Sjeti se, na primjer, iste Jugoslavije, znači nekog eksperimentalnog perioda socijalizma ili Sovjetskog saveza. Gde je, na primjer, u Sovjetskom savezu bio 1 rubalj. I onda pitaš, a koliko je 1 rubalj? Pa jedan rubalj je 1 rubalj. Mi nismo imali sa čime da uporedimo. Znači, stabilna valuta. Na čemu se bazira stabilnost toj valute? Mi ne znamo, zato što je bilo laboratorija. Ali ona je pokazala da ta forma socijalistička, nemojte sada misliti o socijalizmu koji smo prošli, tamo su se radili eksperimenti, ona je vrlo stabilna. I onda ekonomija može da bude stabilna. Sad treba to integrisati širom planete. I to je jedan, to nisam ja rekao, to je Marks rekao. I period integracije, on dosta dug, zato što ti imaš, sad kažem, Ameriku, ti imaš Englesku, evropske zemlje, ali ti imaš i Afriku, koja se debelo razlikuje, znaš, i način življenja, koncept, imaš tamo dominacije, neke države koje gde, kaže mi, gde ni trunke demokratije nema. Znači, sve to mora da se izbalansira. Zemlja se nalazi u fazi tranzicije i zemaljska kugla i naša rasa koja se nalazi na ovoj zemlji. Ko će to kontrolisati? Ti misliš da tu nema plana i kontrole? Naravno da ima. Ima za 1000 godina napisano. Jedan određeni ofis, ajde tako da kažem, koji sprovodi, management koji sprovodi. Ti to zoveš vladari sveta. Ja mislim da to nisu vladari. Generalno rečeno su se jadni ljudi. Zato što problem do te mere velik, da u svakom momentu, ovaj hoće to, ovaj hoće to, ovaj pobjegao to, ovaj napravio ovo sranje, ovaj napravio tu. I ti treba sve to nekako držaš pod kontrolom. Ne radi se o novcu, novac je papir, štampaš i gotovo. Radi se da to nije zadovoljstvo, ne, ogromna obaveza. Voditi čovečanstvo, nas ima 8 milijardi komada, ovim pravcem, gde Afrikanac misli na svoj način,
Srbin misli na svoj način, Englez misli na svoj način. Ne bi ja hteo da budem vladar sveta lično. Zato što reč vladar je vrlo pogrešna. Ja to tako vidim. Da, podstičeš ljude na jedan nov način razmišljanja. Siguran sam. Tako da, eto, ako ste ostali do ovog momenta sa nama, ja sam zaboravio da napomenem na početku intervjua, ali dobro, svi već to znaju ko prati Profa podcast. Imate Rubenov kontakt koji će biti prvi dole, prvi link u opisu ovog videa. Tu imate sajt Rubenov gde možete iskinuti i pročitati njegove knjige u PDF-u, koje su super. I imate njegov kontakt. Evo sad ovako. Mnogo zanimljivo i zanimljiv mi je ovaj slikovit tvoj prikaz šta se događa u telu kada se neke ćelije pobune. A šta bi bilo, recimo, da su to, da to nisu kancerogene ćelije, nego su to svetlosne ćelije. Svetlosne ćelije spojene sa izvorom, svesne ćelije, isceljujuće ćelije. Kako bi onda funkcionisalo to? Da li bi njih imunni sistem pokušavao da uništi? Naravno da da. Naravno da da. Ja ću tebi objasniti, ja ću svima nama objasniti. Mi, ljudi, debelo se zavaravamo. Mi mislimo da količina pozitivnosti, što više, to bolje. Ljudi moji, u našim crevima ima ogromna količina bakterija. Neke su negativne, takozvane destruktivne, neke su konstruktivne. Balans tih bakterija, tamo ima 1500 varijacija, balans tih bakterija proizvodi nešto što se zove, izvinite, govno. Kao rezultat kvalitetnog ili produktivnog rada naših creva. Ako slučajno nastaje disbalans u crevima, na primjer, negativnih, destruktivnih bakterija ima više, mi imamo problem i mi pijemo antibiotik. A kad obrnuto, mi pijemo probiotik. Kad je te konstruktivne bakterije se povećavaju, mi pijemo probiotik. Šta je hoću da kažem? Balans konflikta daje evoluciju. Povećana dominacija, što tvojim jezikom će reći, što crnog, što svetlog, ista stvar. To ti je otprilike ovako. Piješ kafu, da bi ti mogao lepo da popiješ, da bi treba lupeta. Jedna mala kašika šećera. Šećer je sladunjav. Probaj da staviš 10 kašika šećera. To više nije za piti plus, to je destruktivno za tvoj organizam. Znači, povećana količina slatkog, isto kao i gorkog, destruktivna, mora da bude balans. Nego mi naivno mislimo, sad ću ja reći kompletno tvojim jezikom, da Bog bio do te mere glup da nije uspeo da uspostavi balans. Znači, Bog sam koji je stvorio sve, nije uspeo da sredi jednog Lucifera, do te mere smo naivni, znaš. Jednog Lucifera koji je pobegao na zemlju, Boga spustio, a on je sa sobom uzeo po teologiji još 30% božanskih snaga. Koji ti je to Bog koji ne može da sredi jednog svog radnika? Normalno da to nije tako. Zato postoji tako, ne alternativna, nego pravilni pogled. Ne znam da li znate ili ne, do 12. veka, ne znam sam govorio ili ne, do 12. veka, predstavnik Boga na ovoj planeti nije bio čovek, nego bio đavo, nego on imao potpuno drugu sliku, ili prosvetljeni, ili jutarnja zvezda. Šta ti čuješ ružno u reč prosvetni jutarnja zvezda? Lucifer znači prosvetljeni, zato što predstavnik više duhovne kategorije na našoj planeti može da bude duhovna kategorija, a ne čovek. Čovek je mrav. I tek posle 12. veka sve se zamenilo. Predstavnik Boga na zemlji postao čovek, Papa Rimski. I da bismo mi uništili, mislim ne mi, i da bi uništili imidž đavola ili
višeg duhovnog ranga koji je zatvoren u ljudskom telu da bi apsolutno blizak bi bio čoveku, da bi razumeo kako funkcioniše čovek, krenuli sa rogovima, sa kopitama i tako dalje. Ni tu fantazije nisu imali, mora da liči na jarca. Zato što jarac u ljudskom razumevanju, to je nešto od kuda ja znam ružno, nemam ni pojma. Znaš, i tako se zamenilo. Plus, element đavola kao takvog, jako delotvoran. Ti time možeš da plašiš ljude. Tako crkva odlučila da plaši ljude time da ako slučajno nisi poslušan danas tu, što je vrlo, kao ti kažem, korisno, ti kao malo dete, znaš, ti kad ga vaspitavaš, ti ga plašiš, doći će policajec, ovo ono, trte mrte. Ako ne budeš bio poslušan, ovde te čeka nešto strašno. I zato strašno odgovara đavo, to se zove pakao. Jeste vi videli nekoga ko se vratio iz pakla pa se žalio? Ja nisam. Ja znam samo jedno. Kogod pobegao sa ove planete, nazad neće da se vraća. Tek onda kapira gde je bio. Ali ga teraju ponovo, ne njega, nego njegovu dušu. Sa vremenom, sad i u Vatikanu se događaju, ove godine se događaju vrlo, vrlo interesantna i konfliktna pitanja što se tiče koncepta same religije, samog Vatikana. Tamo se sada idu konferencije, zato što čovek se promenio, sve se promenio, vrednosti se promenile, a oni izvlače istu istoriju. Ne samo Vatikan, bilo koja religija. No, do te mere staromodna, na način objašnjenja. Ne pričamo o veri, vera je stanje čoveka. Nego objašnjenje te vere do te mere sada više prosto jednostavno. Ja se izvinjavam to. A čovek je postao mnogo sad. Čovekovu glava radi fenomenalno. I on traži detalizaciju. Kao rezultat te detalizacije, ja ne mogu da kažem da će se pojaviti nova vera. Ne, vera je ostaje. Nego novo objašnjenje vere. Ja bih rekao ovako, ne crno-bela vera, nego mnogograna vera. Tako da i u religiji nastaju promene velike. Pre nego što je došlo, na primjer, do hrišćanstva, u tom stoji svoje, ne hrišćanstvo, ja ne pričam o čoveku Hristu, ja pričam o metodologiji koje je bilo strašno delotvorno, strašno savremeno. Sad je to toliko staromodno da je strašno. Facebook ti je danas religije. Ne Facebook, Instagram ti je danas religije. TikTok ti je danas religije, zato što svi su inficirani. Zamisli, to formira način razmišljenja. Tako da i vera će menjati svoj koncept. Neće biti crno-belo. Biće varijacije. I da vidimo kako će biti objašnjeno običnom čoveku ta varijacija. I da li, na primjer, vanzemaljac i čovek ljudske rase se nalaze na istom duhovnom rangu razvoja? Pogledaj. Iako ne, stara rasa. Da li to znači da mi treba da smatramo vanzemaljca za duhovno biće? Zato što se nalaze visoko. Takve diskusije se sada vode. Zato što sutra preko sutra čovečanstvo će se sresti sa vanzemaljskim rasama. Mislim, oni se sreću i ovako, ali ne generalno. A oni će se sresti. Postoji projekat gde projekat napada vanzemaljske rase na našu planetu. Opet kažem, to je film. To je projekat. Zašto? Da bi se ujedinila planeta. Ako ti hoćeš ujedinjenje nekoga, nekih ljudi ili kod nas, tebi treba zajednički neprijatelj. U suprotnom slučaju, ljudi idu jedan protiv drugog. Sjeti se bombardovanje Jugoslavije, u stvari onda bilo. Bombardovanje. Ljudi su imali konflikt među sobom, ali kad je krenula agresija protiv Jugoslavije, svi su zaboravili da su bili neprijatelji. Bilo ujedinjenje. To slično treba da se dogodi na planeti. Inače, čovek mrzi čovek. Ras nacije mrzi naciju. Bukvalno tako. Ako nema kontrole, šta bi bilo? Pakistan, Indije, odmah bi krenuo rat. Koreja, Severna i Južna, odmah bi rekao,
išao konflikt. Ma na sve strane, Španije, Baski, Katalonije, odmah bi išao konflikt. Ma gde god poželiš bi bio konflikt. Zato, ono što mi, opet znači, ti takozvani vladari sveta, to nisu vladari sveta. To ljudi koji non stop, ljudi. To je sistem koji non stop brine, non stop da slučajno negde nešto ne ide van kontrole. Zato što ako slučajno, na primjer Koreji, severno, padne na pamet da pritisne dugme, onako, što da ne, a njemu može. To će biti kraj sveta. S time da, hvala Bogu, postoji međunarodni dogovor. Bilo koja zemlja koja prva pritisni crveno dugme, sve ostale zemlje imaju pravo da je unište. I to je to što nekako održava. Bez obzira koje, bukvalno tako, takav dogovor ima. Koga od pritisne prvo crveno dugme, svi ostali imaju pravo da je unište. Ali ko zna, ako ne daj Bože sutra Severna Koreja ili šef Severne Koreje od jedan puta malo flipne, ko to zna? I da komandu zato što je flip. Niko ne može da kaže njemu ne. Vidi koliko je opasna ta totalitarizam. I zašto, ako gledamo nazad, mali ekskurs nazad, Saddam Hussein, Gaddafi i mnogi drugi, zašto su bili eliminisani? Zar je Irak živio loše pri Saddamu Husseinu? Ne. U Libiji Gaddafi je bio loš? Ne. Ali bio totalitarizam. Od mišljenja jednog čoveka zavisi cela nacija, ljudi moji, 20. vek, kraj. Ne može mišljenje jednog čoveka da dominira. Zato totalitarizam se uništava, zato što je opasno. Koliko god taj čovek je dobar za svoju naciju, u momentu može da bude loš. Znaš zašto? Barem spoljnim uticajem. Frekventnim. I nešto će flipnuti. A takvih oružja ima. Eto, malo sam opipao i to. Da, što se tiče ono što si pomenuo za đavola, da li si mislio ono konkretno, recimo, ljudi imaju običaj da kažu, ja, meni se desilo ovo loše, ili bolest, ili nevolja, ili muka, i sve to loše, pa kao to je đavolski. Niko se u tom trenutku ne priseti da, recimo, možda će za 10 godina ta stvar da bude jako dobra, jer te je opametila, nečemu naučila, promenila ti karakter i tako. Jesi mislio tako nešto na to, otprilike? A, druže moj, religija, metodologija, uvalila to čoveko. Koncept čoveka, i religijski, i ne samo ekonomski, strah i nada. Balansiranje između straha i nade, pričamo o starijem konceptu, sad se on menja. Balansiranje između straha i nade održava čoveka, strah u nekim granicama, nada da ne stagnira, da vidi neku rupu. Zato ti uvek treba da daš. I ako čovek nešto pogreši, i to debelo, moraš da mu daš nadu. U fazonu, nisi to ti kriv. Nego tebe su prevalili, neko sa strane, on se zove đavo, znaš. Aha. On te skrenuo sa puta. Ali ti imaš šansu da se popraviš. Bez toga, gotov je čovek. Znači, taj koncept straha i nade, on radi, on je radio, sada više ne. Od kad se pojavio digitalni svet, od kad čovek može sve, ova mala glupost komunicira mene, ima mogućnost da je komuniciram sa celim svetom. Pa ja sam žešće od Sadama Huseina, zato što ja mogu da kažem reč i pola sveta čula moju glupavu reč. A koja to reč koja može da bude glupava, a može da bude infekcije, da će ući u glavu onih ljudi, mladih, glupavih, koje se nisu formirali i utiče na njihovo formiranje. Čime se ja razlikujem od Boga. Jeste, mali sam, krajnje, ali ovo mi omogućava da budem virtualni, mali polubog. I onda moja reč nema faktički nikakve cenzure. A kako je bilo pre? Znaš kako, koliko cenzura je bilo? U štampi, na televiziji. A sada, evo, ja i ti sada razgovaramo, jel da?
Mi pričamo o krajnje delikatnim stvarima. Hvala Bogu, ja se uzdržavam nikakve propagande, razumem se u materiju. Ali zamisli da se ja, ne ja, koliko njih ima koji priča o ezoteriji, katastrofa šta lupetaju. Svaka budala, ja se izvinjam, nikoga neću raditi, ali meni je strašno, svaka budala koja se ne razume u ništa. Ja sam ceo život posvećen, em što vaspitan od strane države, em što sam sam napravio mali milion promjena. Pazim kad nešto pričam. On izađe blang i kaže svoju glupost. I kaže svoju glupost toliko glasno da 10.000 slabih, neobrazovanih, needukovanih, nisu oni krivi, uši, uđe, a zato što nemaju merila, oni to prihvate. I ti imaš toliko inficiranih ljudi. Na današnji dan, od kad se pojavio digitalni svet, sorry, sam ja to... Da, sad te ne čujem i ne vidim. Evo opet radi kamera, samo mikrofon još. Još uvijek ne čujem, aha. Sada? Čujem, ok. Da, kažem, u svakom momentu može da krene revolucija, kakva god, glupava, besmislena i tako dalje, protiv države. Sada svaka budala, ne samo budala, možda bude i pametan, ali svaka budala može da izađe i da priča o predsjedniku svoje države i vlasti svoje države, šta god mu padne na pamet. Bez ikakvog obzira i respekta, znači, ja to ne prihvatam, prema vlasti sobstvene države. Ako ti se ne sviđa, to je razumljivo, ne mora, ali to ne znači da moraš da se dereš na tu temu. Zato što uzmi tu budalu ovako za vrat i stavi na mesto te vlasti. Na današnji dan. I kaže, evo ti vlast, ajde da vidimo ako si toliko pametan. Ni 30 sekundi neće moći da izdrži. Jedna glupost, druga glupost i država ide na dole. To su toliko delikatna vremena sada. Da, konkretno i naša vlast, mislim naša, mora da se ponaša toliko, toliko delikatno, toliko pažljivo. Zato što svet se menja. U okvirima promjena sveta svaka država i naša hoće da se pozicionira više. Hvala Bogu, nama uspeva. Nama uspeva. I ovakvim delikatnim situacijama, to je sada moje viđenje, ja savjetujem ljudima onako glasno misle. A hvala Bogu, znamo da Srbi vole glasno da misle, naročito u polupijanom stanju. Da respektuju. Daleko nisu prosta vremena, ali ako mi uporedimo Srbiju danas, konkretno Srbiji, i Srbiju pre 5 godina, ona je rapidno napredovala. Rapidno, ne može se uporediti. To treba respektovati. Hoću reći, internet daje dao ogromne mogućnosti, ali isto toliko i opasnosti je dao. Zašto se to ne kontroliše? Znaš zašto? Svetski. Upravo da se raspadne sistem. U tome je ceo stvar. Pa upravo zato se i dozvoljava da svako može da kaže sve što hoće i o predsjedniku. Zato što će se raspasti sve, a raspad, ja sam ti... Ali bila je cenzura, bila je cenzura ovde, mene su gasili 8 puta do sada, naročito oko korone i to. Moment. Bilo je, tada je bilo. Da, korona je delikatno pitanje bilo. Ipak korona... Ajde da kažem, mnogoslojni proces koji ima mnogo veliki značaj za realizaciju. Mislim, korona je projekat. Ma, naravno, da. Ali ja čisto savjetujem svim našim ljudima, mislim Srbima, pažljivije, delikatnije. Vremena su jako osjetljiva. 2, 3, 4 gluposti. I Srbija će izgubiti poziciju koju jedva je našla. I nije ona pozicija stabilna. Zato moramo da budemo pažljivi. Ako slučajno na Kosovu se desi nešto, vatra, koje će se upaliti, mi ćemo stradati sada. Pozicija naše države će stradati. Zato naša vlast pokušava na sve strane da sačuva dekorativnu stabilnost. Da sa one strane, znaju to, ni tamo nisu budale, i iritiraju da dođe do konflikta.
Zato što mi emocionalno možemo da krenemo. Mi smo krenuli, mi padamo. Moramo da budemo jako mudri. A to se ne odnosi samo na Srbiju, to se odnosi sada na svaku državu, svakoj državi. Šta se u Rusiji događa? Šta, odjedan puta Putin i njegova komanda nisu pametni ljudi? To su jako pametni ljudi. I oni odlično su znali korak koji je napravila Rusija. Ne zato što nema šta da se radi. Zato što je došla takva situacija da oni morali tako da naurade. Morali. Drugačije nema. Zove se nacionalni interesi. Sad, kakvi god da su, ni jedna država ne ulazi u sličan konflikt zato što predsjednik nema šta da radi. Nego drugi opcije nema. I on ulazi. Da li ona, ta država zna da će gubiti? Sigurno. Ali poenta u tome, to kao operacije. Ako ne uradiš, izgubit ćeš kompletno. Ako napraviš taj korak, možda ćeš nešto i sačuvati. Da li će platiti predsjednik svojom reputacijom? Naravno. A što, za vreme Milošević nije platio svojom reputacijom? Ili Milošević od jedan puta bio bila budala, jel da? Ništa nije znala. Ko što svi misle naivno. Naravno. I treba razumeti, tamo se ne razmišlja kao tu. Mnogo delikatnije i patriota, realni patriota svoje zemlje tamo, na svoju štetu, znajući da će biti okrivljen u interesu svoje zemlje, ide. Bukvalno u žrtvovanje. Čudno zvuči. Ali poenta u tome, svaki patriota koji bi došao tamo bi tako uradio, uključujući mene. I ako treba ja da se krivim, ali moja zemlja živi, ja sam spreman za to. Nadam se i ti, profa, si, ćeš biti spreman ako bude došao. Isto kao za svoje dete. Ako u pitanju tvoje dete, krivite mene, nemojte moje dete, krivite mene da prihvatit ću krivicu. Otprilike takva analogija. Da se vratimo na crno i belo. Da, da. To opcija crna i bela sa vremenom će se menjati. Da bi se promenilo crno i belo, religija staromodna treba da se pretvori u formu tradicije, ali paralelno da se stvara ne nova religija, novi koncepti sagledavanja intonacije. Plus, ide sada takozvani, to već neko vreme, ekumenizam ili ujedinjenje religija. Da se napravi jedna generalna religija ili institucija vere za celu planetu. Mnogo teška stvar, ekumenizam. Mnogo teška. To će da potraje neko određeno vreme. Ali kad tad će doći do toga. Ajde, pitaj, druže moj, što nas još zanima? Zanima. Ovo mi je vrlo, vrlo interesantno što si pomenuo. Mislim, sve je interesantno, ali ovo ovako... Za ono, za vanzemaljce, budući da se stvari sad odvijaju tako da na društvenim mrežama imate hiljade, milione tih snimaka gde Biden kako se ovako češa pa mu se nabora guma, gde se bukvalno, ono, oni žele da mi vidimo da je to gumena maska. Postoji i taj crtač Simpsonovi gde oni skidaju maske i odjednom to su neki vanzemaljci zeleni. Onda postoje snimci gde veliki leteći tanjir na kamionu, na autoputu tera kamion. Ljudi snimaju ovako telefonima. Dakle, svašta nešto je izašlo u etar, da kažemo. Svašta nešto se šeruje na društvenim mrežama. Onda ima i brojnih ovako snimaka tih nekih letećih objekata, sve češće i češće. Tu je i već i NASA, CIA, već to potvrđuju. Ono, to su već ono... Ovako. Znači, postoji projekat napada vanzemaljaca. To si rekao i tu se apsolutno slažem. Ovo sve sam sad ispričao zato što mislim da je to priprema. Znači, ti misliš da kad to krene, da će taj projekat da bude bukvalno sa namerom da bi se ljudi složili, ujedinili, da bi ispalo, eto, da smo svi zajedno, da bi se uspostavila jedna svetska vlada na najlakši mogući način, jel? Ako to krene, poenta u tome, nije to definisano još uvek, projekat postoji.
Nama treba zajednički neprijatelj. Taj neprijatelj mora da bude kriv za sve. Taj neprijatelj treba da, ajde da kažem, izjednači, na primjer, afričku teritoriju. Da sve države budu barem, da bi ti uneo nešto novo, izgradio novu zgradu, ti treba stare te kućice da eliminišeš. To je projekat, ne znači da je to već definisano, kao projekat to postoji. Da, sad to što si ti rekao, snimao i tako dalje, nije to ništa novo. To se odavno zna, odavno zna, plus prvi takozvani leteći tanjir, što mi zovemo leteći tanjir, što je napravljeno od strane ljudi, ljudske rase, bio napravljeno 1929. godine. I ti imaš taj te snimke. Do kraja rata, sve drugog svjetskog rata, bio napravljeno 6 evolucija letećih tanjira. I Nemci nisu nestali. Nego, ajde ovako, nek narod i ti, onoga koga zanima, pogledaju jedan dokumentarni film koji su Rusi pustili 2007. Ne znam zašto su pustili. Valjda vreme je došlo. Zato što takve stvari su tajna. Koje se zove NLO Trećeg Rajha. NLO to znači neopoznanili tajši objekt. Ili UFO. Trećeg Rajha na ruskom. To su takve stvari izneli napred. Znači, leteći tanjir na današnji dan nije problem. Mi imamo što vanzemaljski, što zemaljski objekte. To imaju Rusi, imaju Amerikanci, imaju i tako dalje, tako dalje. Tehnologije su mnogo naprednije nego što mi znamo. Ne smemo da znamo. To su vojne tehnologije. Ako treba dekorativno da budu vanzemaljci koji će napasti, ko zna, možda će to biti naši objekti, znači pozorište, koji napadaju samo da naprave paniku i migraciju, bez uništavanja, eventualno objekte da se uništavaju. Znači projekat koji se razrađuje ne da se eliminiše rasa, ma kaki. Zašto bi? Hiljadama godina se formira, barem da dođemo do ovog glupavog stanja, znaš, gde je to, ovo nije prva rasa koja se formirala. Neki su se pretvorili u majmune, neki su nestali, nekih bakterije su odnile virus i tako dalje. Hvala Bogu, ovo još uvijek postoji. Tako da eliminacija na rase nije cilj, nego strukturizacija i prelazak u sljedeću fazu evolucije. To je cela stvar. Postoji federacija, ne galaksije, galaksija prevelika, jednog sektora galaksije gde se nalazi također naša zemlja, gde naša rasa ili predstavnici su kandidati za federaciju, još uvek. Zašto kandidati? Zato što nivo razvoja naše svesti je beskontrolan. Još uvek, kontrola tvoje svesti je policija, bezbednost i vojsko. To izaziva strah. Kažem ti, ako nema toga, naša svest će degradirati. Mi ćemo ići u agresiju. Znači, mi nismo još uvijek došli da policija da bude ustanovljena ovde, kao antivirusi. Da ne bi svest, a svest organa svesti nema, svest je veštačka povezivanje neurona. Organa nema svest. Kad to bude integrisano, postavljeno narednih 100 godina, tek onda se može reći, mi smo postali, ušli smo u fazu više rase, svesne, gde sama svest ograničena zakonom, ali sve je to tu. Zamisli, tu je. Čim postoje frekvencije, misaoni, znači procesi koji mogu da pokrenu destrukciju, blokira se, kao antivirus. Ne danas, ne sutra, a 100 godina. Vrlo interesantna vremena. Mi živimo, ljudi sada koji žive, oni žive u toliko interesantno vreme tranzicije iz niše svesne rase u višlju svesnu rasu. Gde na današnji dan, obrati pažnju, ja sam to govorio, doživljaj slobode zavisi od veličine kaveza i pozlačenosti rešetke. To čovek danas zove sloboda. Količina zlata rešetki i veličina kaveza. To je za njega sloboda. Zato što on tu slobodu uvek upoređuje sa onim koji je pored, koji nema tu veličinu kaveza i rešetke nisu mu zlatne.
Da. Evo ovako, Rubene. Da li misliš da je svesniji čovek, probuđeniji, bliži izvoru, onaj koji ne sagledava svet kao predstavu koja se događa njemu, nego onaj koji uoči da je svet zapravo projektovan kroz njega, svestan da on projektuje njegov sopstveni Da, ali koju alternativu on ima? Je li ima drugi film da gleda? U stvari, znaš kako, ti možeš da posumnjaš u svoj film koji ti gledaš. Mnogi su, i koliko kod mene dolaze, mnogi sumnja. Point u tome, a koju ti alternativu imaš? Da li možeš da gledaš drugi film? Ne, nije ti dato, svest nije formirana. Znači, da bi čovek mogao da gleda iz druge perspektive istu sliku, on treba svesno da razvije te procese. Pričam. Zato sam ja napravio još 93. pokret koji se zove sfera. Vežbe koji omogućavaju fleksibilitet svesti. Svest je jedan i jedini instrument koji mi imamo, koji mi operišemo. Prepoznajemo šta god prepoznajemo. Kakva ti je svest, tako ti vidiš. A kakva ti je svest? Onakva kakva socijalna sredina bude želela. Kad ti mama i tata objasne šta je dobro, šta je loše, kad ti škola objasni, kad ti institut, fakultet objasni i tako dalje. Znači, svest realno to je limitacija tvog pogleda, a ne širina. A kako hoćeš da proširiš, ti treba da imaš alternativnu svest. Ali pazi, šta znači alternativna svest? E sad ti kažeš, znaš kako? Piti mleko je dobro. Sa druge strane, piti mleko je loše. Tebi valjda treba objašnjenje zašto piti mleko je loše. Znači, da bi se formirala alternativna svest, treba da se formira alternativna logika. Objašnjavam prostim jezikom. Kaže tebi neka ženska. Ja tebe volim, narednih 12 minuta ja ću tebe voleti. Da li si bilo šta razume? Kako 12 minuta? Da, posle 12 minuta nemam potrebe više da volim. To je totalni konflikt sa nadančnim našim razumom. Kako, pa, ako ti mene voliš, onda voliš. Da li meni ne treba ta količina ljubavi posle 12 minuta? Zašto? Zato što je 5 sati i pada sunce. Kako si povezala emocionalno stanje sa suncem? Pa realno, količina ljubavi postaje destruktivna. Premnogo hormona ima kad temperatura pada, na primjer, na 12 stepeni. E sada zamisli, da li bi neko to razumeo danas? A ja pričam o optimizaciji emocionalnog stanja u skladu sa spoljnim uslovima. I koliko mi kontrolišemo to? Nula. Zato što mi mislimo ono što osjećamo. Do te mere smo još uvijek mlado primitivni. Ne mi osjećamo ono što mozak kreira. Obrnuto, mi mislimo ono što osjećamo. Priđaš čoveku, daš mu 1.000 evra, zamisli njegove emocionalno stanje. Ti si the best, ti si polubog. Znači, ti kupuješ svoju poziciju poluboga u svesnom, pazi, u svesnoj kondiciji nekog čoveka samo zato što si mu dao printani papir. I to je to. Ti si isprogramiran. I taj čovek kontroliše svoj mentalni proces? Naravno da ne. Do te mere smo još uvijek mlada rasa. A da bismo mi napredovali, treba ovde da se stave limitacije da svest može da performira drugačije. I onda ljubav menja kompletno svoje. Mržnja koja je jako potrebna me postaje funkcionalna, a ne količinski nefunkcionalna. Prvo ta ista mržnja pravi destrukciju u tebi, zato što se pojavljuje tu. I prvi koji je inficiran tim vibracijima mržnja, to su tvoje sobstvene ćelije i količina hormona koja se proizvodi, koja se zove mržnja. Znaš kako? Kao droga. I ljudi koji krenu da mrze, ne mogu da stanu. Ne znam da li si primetio, ljudi koji mrze, sama mržnja do te mere plodna, do te mere se hrani kao droga. Ljudi koji krenu da mrze, ne mogu da stanu.
Oni postaju ovisni od te emocije. Do te mere ta emocija je jaka i otrovna. I on kaže, da, ali ovaj čovjek, ja njega mrzim za to, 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 to. Ne moraš da mrziš. Tačno znaš ko je i šta je. Šta će tebi emocija mržnje? Ne mogu da ne mrzim. Dobrat pažnju. Zato što to mi je napravilo emocionalno stanje, a ja ne znam kako se kontroliše nivo tog emocionalnog stanja. Emocionalno stanje prevlada tobom, pojede tvoj mozak. To se odnosi na mržnju, isto na ljubav, posle čega nastaje ju, ja sam nju toliko voleo, a ona se okrenula protiv mene, ona je svinja. Pa ko te terao toliko da voliš? Da li to znači ako ti voliš nekog čoveka, on ima prema tebi ropsku obavezu da te uzvraća ljubav? A me ne uzvraća taj čovek, ne osjeća tako. Ne, on mora. Zašto? Zato što ja volim. Viš kako je ropski prilaz? Znači, ako ja imam emociju prema nekome, ja automatski od njega očekujem prihvatanje te emocije i uzvraćanje onako kako ja hoću da meni bude emocija uzvraćena. Kaže, taj čovjek ne uzvraća, ali sam ja uradio za njega, poslušaj koliko egocentrizma, ali sam ja za njega uradio sve. Jer si za njega uradio ili za sebe? Ako si za njega uradio, pitaj njega, šta će njemu toliko ljubavi? Možda ne može da apsorbuje. E sad, takvi parametri emocionalnog balansiranja sada nema. Ti nigde nećeš videti grafikon pravilnih kompozita emocije u odnosu do nečega. E, to je next evolution. Kad u školi će se učiti kako se formiraju emocije i kako mozgom se formira emocija, a ne telom. Možda u nekim emisijama za nekih 100 godina ti i ja ćemo razgovarati na tu temu. Eto. Jako zanimljivo. Rubene, evo, mene interesuje, imaš li ti ovako ljude koje voliš, ljude koje gotiviš manje, ljude koje gotiviš više, ljudi koji su ti ovako na prvu odmah čini ti se kao da su ti bliski, gotivni? To svako ima. Biološka hemija, interrelacija, ona radi momentalno. Znaš, bukvalno. Ti pogledaš stolicu, prijatna i tako dalje. Znači, interrelacija između tebe i tvoga tela, isto kao životinje, momentalna. Momentalna, to ni možda izbegneš. Ušlo, odmah se procesiralo. Kako ćeš ti svesno to prihvatiti, to je nešto drugo. Sad, ja vidim jako lepu stolicu, evo ispred mene. Da li ja nju volim? Mislim, ti kažeš, šta ima da voliš stolicu? Nisi kreten, zamisli, ja volim stolicu, izgledaš kao budala. Meni se sviđa ova stolica. Ona se meni sviđa kao stolica ili estetski mi se sviđa. Obrat pažnju, sad ćemo izanalizirati. Pa realno ona meni estetski se sviđa. Zato što kad sam seo na nju kao stolica, možda nije udobna. Znači, ja imam interrelaciju sa objektom. Ok. To je jasno. A sada zamenimo stolicu, stavimo neku žensku. Pitanje. Da li se meni sviđa ta ženska? Realno, opet biologija radi. Da, meni se sviđa ta ženska. Isto kao stolica. Da li se ja kao muškarac zaljubljujem? Naprimjer, da. Onda moje pitanje, u šta se ja zaljubljujem? U estetiku. Vrlo moguće, zašto da ne? Ja vidim ovu sliku, mnogo mi se sviđa ova slika, ja hoću ispred nosa svog da imam svoju tu sliku. E sad, ako postoje slične emocije prema ženskoj osobi, ali slika je statična, ona je takva kakva je, ona od mene ne traži ništa. Čovek, ženska osoba, nije statična, ona se menja. Da li to znači da moja pozicija sa mojim emocijom simpatije ili ljubavi je obaveza za nju, to ti objašnjavam. Mi mislimo da da, zato što mi prihvatamo čoveka kao objekat, a ne subjekat. Mi nismo spremni za subjektivizam, mi to je objektivizam. U fazonu, ju, ti si bila toliko dobro, baš nisam očekivao. Pa zašto si budala da nisi očekivao? Nije to stolica, nije to slika, to je živo biće, ono varira, ovako se menja. Plus,
I ti se ti variraš. Znači, ova variacija izaziva mnogu čudnu interrelaciju. I sada, ljudi žive dugo zajedno. Muž i žena, naprimjer, muškarac i žena. Za neko vreme, kad se ovo prođe, oni dobiju takvo iskustvo svega ovoga, da oni realno prepoznaju sve te modifikacije plus minus. I oni navikavaju na te modifikacije. I kad odjedan puta ovog modifikacije nema, ovde nastaje praznina, zato što on je navikao na tu pesmu. Da li bi se to zvala ljubav? Ja ne znam. Po meni, to je vrlo komforna. Ne mora da bude prijatna, ali navika. Isto tako se navikava na psa, na mačku. Sad, moje pitanje. Da li ljudskim jezikom ljubav prema psu se može uporediti sa ljubavju prema svoje ženi? I ako ne, čime se ne može uporediti? Da li to znači da ljubav prema psu manje? Mora da bude. I ko definiše tu količinu? Ne postoji. Realno ne postoji. Znači, ti automatski reaguješ na čoveka. On može da bude antipatičan. Znači, biološke vibracije nisu kompatibilne. I ti ne znaš zašto. Nešto mi nije prijatan ovaj čovjek. Ok, nije prijatan. A ovaj čovjek ti je prijatan. Sad, da li postaješ narkoman koji će od sada pa nadalje da traži tu prijatnost? I to postoji. Da. Da li bi se ta forma biološke ili hormonalne narkomanije bi se mogla zvati ljubav? Da. Ajde da prepoznaš. Da li je to forma biološke narkomanije ili svesna analiza te emocije koja će reći to je to. Ko to zna? Za sada niko. I ti ćeš videti 99% narkomanije zbog hormona koji se zove, koji mi zovemo ljubav. Tako da sama reč ljubav daleko nije definisana još. Ona generalno postoji reč. Ona do te mere generalno. Kaže, da li voliš paradajz? Kaže, da jedem da, onako ne. I tu se koristi reč ljubav gde uopšte ne sme da koristi. Te kategorizacije će biti u sledećoj evoluciji našeg razvoja. Kad emocija postaje nije cilj, nego instrument za pravilnu formu komunikacije. Eto. Da. Ovaj, pa je ono kad kažu Bog je ljubav, šta je to? Šta su hteli da kaže? Da Bog bez tebe ne može, jel da? Pa, da, čudno je ovaj. Pa, mislim, ne objašnjivo. Znači, Bog bez tebe brava ne može. Ako ti nestaneš, Bog će se, Bog će se rastužiti, pa će u depresiju. Bog ni ne zna da mi postojimo. On ovakve ko mi problema ima na svakoj planeti kako hoćeš. Plus, da li to znači na isti način, ajde figurativno, Bog se brine o mravu. I ako ne, zašto smo mi sebe postavili toliko visoko, a mrava koja izvršava fenomenalnu funkciju na ovoj planeti. Mravi danas nestanu, nestaće život na planeti. I odjedan putu Bogu, ako Bogu, to nije bitno. Naravno da to nije tako. To smo mi do te mere zaljubljeni u sebe kao rasa, mlada rasa, da mislimo da mi abnormalno smo bitni. Da, da. Da. Evo za kraj, Rubene, zanima me da li ti se nešto desilo u posljednje vreme, bilo sa tvojim klijentom, bilo ovako neka situacija iz tvog života, neki sinhronicitet, nešto zanimljivo, eto. Pa sad, zanimljivo, meni se non stop događa nešto zanimljivo. Moj život je jako nestandardan, zato što ne samo pogledi, prvo moje ime u različitim zemljama i kad me traži ja idem, obično to su situacije što zdravstvene, što poslovne, koje su dosta teške i mora da se nađe neka rupica kako da izađe. Evo, sutra ja letim za Moskvu, 3 dana, zato što tamo postoji jedna velika zvezda i ta zvezda koristi drogu. Point u tome što producenti i cela kompanija jako strada zbog toga, zato što otkazuju se turevi, znaš, se otkazuju, a to su penali gadni i tako dalje, pa su tražili ja da dođem da probam nešto barem da uradim.
Da li mogu da isprogramiram? Zvezda uopšte ne ide na komunikaciju, ona bukvalno u rehabu sada. Znači, situacija, figurativno rečeno, nerešiva. Moram da pronađem rupu kako da uđem u glavu, kako nešto da promenim, barem na neko određeni period, ta zvezda da bude funkcionalna. Sada, da li je to interesantno? Ja ću ti reći, to je figurativno nemoguće. Ja moram da pronađem neke procente kako sve to da uradim. Da li je to meni interesantno? Naravno, jako. To ti je kao umetnost. Kako da... Od toga se on ne menja, pa to je isti čovek. Ali neke puteve, neke mala kretanja, zato što mene naručuju producenti, ta zvezda će kad tad da umre. Da ne bude toliko destruktivna. Vrlo talentovana zvezda. Bez imena. Evo, to je sad, da li je to interesantno? Meni jeste interesantno. Pa sad sam se vratio iz Jermenije, kada je? Juče sam se vratio, opet ista stvar, 3 dana sam bio tamo. Pre toga sam bio u Americi, nedelju dana išao sam kod jednog mog prijatelja, kancar je u pitanju i to sam rešavao. Teško će se nazvati moj život dosadno. Za poslednjih mesec dana bio sam u 5 država. Eto. Tako ja živim, šta ćeš? Da, zanimljivo. I neki sinhronicitet. Šta misliš, eto, neka to bude poslije. Šta misliš o sinhronicitetima, kakve su to, kakve su to situacije u životu i da li ti se nešto desilo tako? Možeš mi objasniti, možda ja nisam razumio, šta se podrazumeva pod sinhronicitetom? Pa sinhronicitet je recimo nešto, ono, pomisliš na neku osobu, ona te zove. Ili nešto tog tipa. Druže moj, jako prosto. Objasniću, jako prosto. Vidiš ovaj telefon. Tvoj mozak se ne razlikuje od ovog telefona. I ovaj koristi eter kao osnov. I naš mozak koristi eter. Realno, sve šta god se nalazi tu, nalazi se u eteru. Mozak radi, to nisu moje reči, to je krajem 19. veka urađeno. Mozak radi visokofrekventnom dijapazonu. Znači, mi imamo network. Mi to zovemo mentalni ili u frekventnom dijapazonu gde rade neuroni. Znači, ako sada u Americi neko pomisli o Rubenu, to ti je kao adresa u Google. Ruben reaguje momentalno. Isto kao i tu. Napišem profa i gde god postoji profa, on će izaći tu. Zar to nije isto? Jedino što ovde radi mašina, ovde radi prirodna mašina. I ti to možeš da nazoveš sinhronicitet ili intuicija. Prepoznavanje signala koga nije bilo, on je slab. E sad, kad bi čovek imao instrumente ko ja, evo, prepoznao signal, naštelovao se, lokator, aha, odavde dolazi signal, kao radar. Onda bi ti znao, to nije sinhronicitet, nego tvoja svest u stanju da detektuje šta je ušlo, šta je izašlo. A to radi ovako. Znači, šta god ti pomisliš, šta god, to je u eteru. Znači, to podrazumeva da misao koju treba čovek svesno da stvori mora da bude jako precizna. Po datumima, po ovom, po onom. Znači, to bi se zvalo sinhronicitet. Realno, tako funkcioniše uopšte eter i ceo svet. Mi smo uvek u interrelaciji. I kad bi čovek mogao da zna na primjer, kako da izglud googluje, način googlovanja, na primjer, neku određenu konkretnu planetu na Siriusu, on bi se povezao sa njom i dobio podatke. Gledaj, to tamo gore u nekim sistemima, to se radi tako. Ne moraš fizički da ganjaš na Mars da bi vidio Mars. Da. Eto. Rubene, hvala ti puno što si danas bio moj gost, što si svoju pozitivnu energiju i svoju vibraciju podelio ovde sa ljudima i sa mnom. Hvala i svim gledocima koji su ostali sa nama do samo kraja emisije. Eto, da podsjetim, imate Rubenov kontakt i Rubenov sajt dole, prvi link u opisu, pa možete da ga zapratite, kontaktirate. Zapratite kanale Profa Podcast, Profa Podcast 2 i moje društvene mreže koje će također biti ispod dole u opisu. Živi zdravi bili, vidimo se u nekom od narednih videa. Rubene, hvala još jednom. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.